Nikada pre nisam videla ovakvu poplavu. I ranije su pravili brane, ali nikada nije bilo ovako. Šta se dešava? Kakav rečnik! Nema svrhe, uopšte me ne slušaju. Znaš da je nesklad iza svega ovoga? Pa naravno da znam. Zar stvarno mislite da sam toliko lakoverna? A, pa je baš da... A? Kako ne da baš, kažem? Ali, samo sam pokušavala da na neki način steknem njegovo poverenje, da bi počeo veruje i poslušao. Ej, Fluttershy, hoćeš li da probaš? Voda je odlična! Proverimo da li je uspjelo. Fluttershy, a tu si, melem za umorne oči. Kao što vidiš, imamo veliki problem na polju slatkih jabuka. O da, deluje jako ozbiljno. I jeste ozbiljno. Tamo Applejack živi i kuća joj je uništena zbog nevinih stvorenja koje se tako ne bi ponašala da nije bilo tvog bezobzirnog ponašanja. Moraš da nam pomogneš. Pa da, u redu, pomoći ću ti. Tražim samo jednu stvar za uzvrat. Da? Tražim da nikada ne upotrebiš svoj element harmonije protiv mene. Kao znak prijateljstva. Nikada neću upotrebiti svoj element harmonije protiv tebe. Odlično! Eto, mnogo bolje! Više volim klizanje od plivanja. A vi? Nesklade! Nisi nam pomogao! Trebalo bi da te... Kuda ćeš? Šta nije u redu, druže? Ne zovi me drugom! O, dođi da se klizamo! Šta je bilo, bilo je! Evo, Fluttershy, uzmi je! Ili će srediti ovo, ili se vraća u kamen! Princeza Celestia će razumeti! Obećala sam da neću koristiti element protiv njega i održat ću reč. Vidite, hoće da se zabavlja sa mnom jer smo mi prijatelji. Ne može da koristi element protiv mene jer smo mi prijatelji. Slobodan sam zauvek. Nisam tvoj prijatelj! Koga je briga? Mogu da radim šta god hoću, kako god hoću. Ja sam Nesklad, gospodar haosa. Misliš da možeš da naređuješ Neskladu? Misliš da ću promeniti ovo samo zato što ti to tako hoćeš? Da ne bih izgubio jedinog prijatelja kojeg sam ikada imao? Dobro odigrano, Fluttershy. Dobro odigrano. Više mi se sviđalo onako, ali kada imaš prijatelje, ne može uvek svaki put da bude po tvome. Jel da? Da, princezo, spreman sam da upotrebim svoju čaroliju za dobro umjesto za zlo. Uglavnom. Čestitam vam na vašem uspehu, Pony. Zaista osjećam veliku promenu u Neskladu. Ostavit ću elemente harmonije kod tebe, Twilight, za svaki slučaj. Bili ste u pravu kada ste rekli da Fluttershy može da nađe način da promeni Nesklada. Gledala ga je kao svog prijatelja i natjerala ga da shvati da mu je stalo do prijateljstva. I da je to nešto što ne želi da izgubi. Hajde, reci. U redu. Prijateljstvo je čarolija. Vidite, zna da bude stvarno draga kada ga malo bolje upoznate.